Ovaj protest organizovali su građani, pojedinci, bez lidera, okupljeni oko jedne ideje, a to je da ljudi na ovom svetu treba da žive slobodno, da sistem u kom živimo treba da služi našoj potrebi da se kreativno izrazimo kroz rad, Da, stavim. doprinos i solidarnost. Mi smo tu ideju nazvali 99%, jer verujemo da su ovi principi zajednička tekovina svih nas. Onih koji su danas ovde došli i onih koji će tek doći za njima. Ajmo malo entuzijazma, ljudi. Naspram te ideje postoji i ona druga ideja koju smo nazvali 1%. Ljudi koji zagovaraju tu ideju nas uče da nije sistem tu radi nas, nego da smo mi tu radi sistema. Da treba proizvoditi više hrane, što ne zdravije po mogućstvu, da bi morali više trošiti, a i dalje ostati podjednako gladni, jer to je dobro za sistem. Da treba da budemo gladni, jer kad smo gladni bit ćemo i bolesni, a tad će moći da nam pomognu i da nas leče, jer to je dobro za sistem. Dok nas leče, onda nam uzimaju pare i teraju da više radimo, jer to je dobro za sistem. A kad više radimo, onda nam kažu treba da proizvodite nekvalitetno, da bi se brzo trošilo i da bi bilo posla, jer to je dobro za sistem. Da radimo bilo šta, bilo kako, samo da bi se tamo negde nešto radilo, jer to je dobro za sistem. Za koga mi to radimo i ko je taj sistem? Svako od nas treba da napravi izbor za 3. milenijum. Izbor u koji će se naši potomci i buduće generacije zaklinjati ili će smatrati za najveću sramotu ovoga doba. Ideja 99% slobodnih ljudi je ovde među nama. Ne treba očekivati da će već sutra da se desi neka revolucija i da ćemo svi biti srećni zauvek. Ono što ovu ideju dugoročno gradi je da prihvatimo povezivanje sličnih ideja i aktivizam kao stil života. Samo razvojem individualne svesnosti sazreće i trenutak da se društvo prirodnim putem transformiše. E sad, ovo je bila ona formalna verzija, a evo kako mi, koji se razlikujemo od vas samo po tome što smo krenuli malo ranije sa ovim, kako mi to prenosimo tu energiju na druge između nas. Katarina. Provera mikrofona! Provera mikrofona! Svi! Provera mikrofona! Provera mikrofona! Dragi korisnici interneta! Dragi korisnici interneta! Dragi anonimni borci za slobodu! Dragi anonimni borci za slobodu! Dragi 99%! Dragi 99%! Ljudi koji se budite! Ljudi koji se budite! I ustajete za svoja prava! I ustajete za svoja
prisutnih. Ko hoće da doprinese raspravi, Ko hoće da doprinese raspravi, može da se javi za reč. može da se javi za reč. Na kraju skupa Na kraju skupa demonstrirat ćemo proces direktne demokratije. proces direktne demokratije. Tako što ćemo svi glasati. Tako što ćemo svi glasati. Ali kako? Za ili protiv? Za ili protiv Usvajanje akta sporazuma. usvajanja akta sporazuma. Dragi ljudi, skupi zvanične odbore. Na početku današnjeg programa Naka će nam pročitati znači tekst peticije protiv akta sporazuma. Provera mikrofona! Provera mikrofona! Provera mikrofona! Provera mikrofona! Ja se zovem Daka! Ja se zovem Katarina. Nisam glasan kao Kaća! Nisam glasan kao Kaća! Hvala Bogu Hvala Bogu na ljudskom mikrofonu! na ljudskom mikrofonu! Pročitat ću vam tekst peticije Pročitat ću vam tekst peticije za koje danas skupljamo potpise za koji danas skupljamo potpise kod zapisničkog stola. kod zapisničkog stola. Oni koji su upućeni Oni koji su upućeni u situaciju mogu peticiju da potpišu mogu peticiju da potpišu u toku skupa. u toku skupa. Oni koji nisu sigurni Oni koji nisu sigurni mogu da sačekaju mogu da sačekaju kraj javne rasprave kraj javne rasprave pa da onda odluče. pa da onda odluče. Peticiju ćemo predati Peticiju ćemo predati Vladi Republike Srbije Vladi Republike Srbije. u ponedeljak. U ponedeljak. Sutra! Juče! Provera mikrofona. Provera mikrofona. Dakle, zahtev Vladi Srbije Zahtev Vladi Srbije za odustajanje za odustajanje od akta sporazuma od akta sporazuma i za prekid i za prekid cenzure interneta. cenzure interneta. Pod 1. Pod 1. Zahtevamo da se javno izjasnite Zahtevamo da se javno izjasnite protiv akta sporazuma, protiv akta sporazuma, jer je on protivan Ustavu Republike Srbije, Ustavu Republike Srbije, štetan za slobodu govora štetan za slobodu govora i slobodnu komunikaciju, i slobodnu komunikaciju, štetan za poljoprivrednike štetan za poljoprivrednike i kvalitet hrane i kvalitet hrane koju proizvodimo i unosimo, štetan za proizvodnju štetan za proizvodnju i cene lekova, štetan za kulturu, nauku i obrazovanje, neprecizno napisan i podložan različitim tumačenjima. Dakle, u svakom pogledu štetan po sve građane Srbije. Pod 2. Nijedna jedina adresa ili prezentacija na internetu ne sme biti filtrirana, blokirana ili na drugi način učinjena nedostupnom. Zahtevamo da odblokirate adrese koje ste do sada blokirali
se javno izjasnite protiv cenzure interneta. Dajemo vam provjera mikrofona. Dajemo vam rok do 10. marta 2012. Ukoliko bilo koji od ova dva zahteva ostane neispunjen, doći ćemo da ponovimo zahteve ispred Skupštine Srbije. Mi smo korisnici interneta. Trebalo je da nas očekujete. Idemo dalje. Ljudi, čao! Ja sam pirat i ja sam sa interneta. Mic check. Ok, ljudi, čao! Ja sam sa interneta, ja sam pirat i mi smo ovde 2 godine analizirali aktu pre nego što je bilo ko znao za nju. Znanje i slobodno protok informacije. Check, idemo check mig. Moraju taj da govori, ja ću ovaj da držim to dole. Probaj. Ajde da proverimo da li ćemo mic check ili megafon. Megafon, okej. Jel čujete? Okej, ljudi, stvar je mnogo jednostavna i naučni radnici i poljoprivrednici u Srbiji žive od znanja i veština. Ako neko manipuliše slobodnim znanjem i slobodnom komunikacijom, imamo problem. Akta pravi problem. Niko neće smeti da komunicira slobodno i da čita slobodno ako akta stupi na snagu. Akta može da bude gora od prošlog rata na tlu bivše Jugoslavije. Ovo je najozbiljniji problem. Moramo da je stopiramo pre nego što nas prevare, a varaju nas i lažu zato što se to tako radi. Cela akta je doneta tako. Kažite stop akta, potpišite se i peticiju sad. Stop akta! Imamo prijatelje i drugarice iz Indije i iz Francuske. Oni će vam reći par reči. Ok, evo pozdrav iz Indije. Jeste čuli ovo poslednje?